Dobri moji, dobre moje, evo spustimo se, skrenuli smo na aerodromu, smo u Kia, najavi nastup, gde smo večeras? Večeras smo u klub Scena, Offenbach, vidimo se, Bore je zadužen za predivnu atmosferu, tu sam ja da pripomognem, tu je Jaca naš, tako da... Biće luda žurka večeras. Luda, vidimo se. U Offenbach, Scena, ima da gori krava i štala. Ćao. Ćao. Dobri moji, evo spustimo se, skrenuli smo na aerodromu, smo u Kia, najavi nastup, gde smo večeras? Večeras smo u klub Scena, Offenbach, vidimo se, Bore je zadužen za predivnu atmosferu, tu sam ja da pripomognem, tu je Jaca naš, tako da... Biće luda žurka biće večeras. Luda, vidimo se. U Offenbachu Scena, ima da gori krava i štala. Ćao. Dobri moji, evo spustimo se, skrenuli smo na aerodromu, smo u Kia, najavi nastup, gde smo večeras? Večeras smo u klub Scena, Offenbach, vidimo se, Bore je zadužen za predivnu atmosferu, tu sam ja da pripomognem, tu je Jaca naš, tako da... Biće luda žurka biće večeras. Luda, vidimo se. U Offenbachu Scena, ima da gori krava i štala. Ćao. Dobri moji, evo spustimo se.